Dakle, ja želim još malo da se zadržim na ovoj prilično bolnoj i ranjivoj temi za sve naše istinske umetnike u narodnoj muzici, a to je tema nacionalnih penzija. Čim je ova država pre nekoliko godina uopšte se odlučila da dodeli ljudima nešto što se zove nacionalna penzija, a da dodeli ljudima, pazite, za poseban doprinos nacionalnoj kulturi Srbije, ja sam odmah znao da će to ispasti nešto što će da se pretvori u svoju suštu suprotnost, zapravo u karikaturu te osnovne ideje. Zamislite, dragi prijatelji, tu činjenicu da su brojni estradni umetnici koji su u životu zaradili i potrošili, pošteno zaradili i pošteno potrošili milione, došli u situaciju da stanu pred državni kazan i da traže od države da im obezbedi lepu starost. Po mom sudu to je više nego nemoralno u sadašnjoj situaciji u ovoj državi u kojoj moja generacija jedva da može da se izbori za starosnu penziju. A ja kad sam pogledao spisak ljudi kojima je ova država dodelila nacionalnu penziju, a ponavljam, u zvaničnom obrazloženju piše da se daje za poseban doprinos nacionalnoj kulturi. Znate li vi, dragi prijatelji, šta znači poseban doprinos nacionalnoj kulturi? Pa to je skoro kao da ste Tesla ili Milanković. Skoro kao da ste. A pored brojnih tamošnjih umetnika, verujte mi, ja nisam znao ko su, šta su. Znači, morate da napišete pored nekih ljudi čime se bave, a oni su dobili neviđene pare od ove države. Pa se ja sad pitam i postavljam pitanje nekim od slavodobitnika, što bi rekli u Hrvatskoj. Gospodo, a zašto ste morali da se učlanjujete u političke stranke da bi dobili nacionalnu penziju kad ste nesumnjivi umetnik? Šta će vam politička stranka? Dakle, ova država pred, da kažem, estradno-umetnički svet, a znate već i sami koliko tu ima i sujeta i narcisoidnosti, kao da je bacila kosku pred gladne kerove. U najbukvalnijem smislu te reči. Sad možete zamisliti, pomenuo sam večeras, na primer, Bucu Jovanovića, velikog boema, ili neke ljude Bucino kova, kao što su bili Toma Zdravković ili Bora Spužić Kvaka. To su takođe ljudi koji su zarađivali velike milione, ali su ih još poštenije potrošili. I jel možete vi da zamislite, dragi prijatelji, da sad jedan Toma Zdravković, koji sve što zaradi sutradan da nekoj čistačici ili cigančici što prodaje cveće, stane ispred državnog šaltera da mu država obezbedi lepu starost. Pa ti ljudi su umrli, nisu imali para ni za sahranu, ali su do kraja živeli svojim životom, životom slobodnog čoveka.